Gledaj, auta, jebem ti. A šta će ti to, bolam, pa što si to kupio? Ovo šta švabo napravi, pa, to je bolam, nema. Pa bolam, pa neke napravi, mogu ti bar i krov napravi, nemaš krova, bolam. Pa to tako treba. Smrznu to auto, kiša padne, pokisne, pa šupala pluća. Ma ajde, bolam, šta to treba, gledaj, evo, stari moj, američka pila, aj iz Amerike, dotro, ej. Dva ovaka se proizvala, bola, jedan to krntija. Ma šta krntija, jedan kod mene, jedan kod Obame, nema više toga. Nikad ti kod Obame, bolan šta švabo napravi, to ejde, nema. Ejde, bolan, kako te nije sramota, to nema, ništa. Ajde. Ja bolan, šta ti kanta to? Ja s ovim mogu svaku ribu upati. To sam ti imao s tim. Svaku, ja. Pa ti šta s tim upatiš, ja ću želiti. Oš se kladit. A hoću pošta god. Oš se kladit, pošta se kladit. Pošta god hoćeš. Znači, najbolje u gradu. Eto, šta ti upatiš, ja ću želiti. Jeli Nuša Miškova najbolja? Ne znam. Jeo, najbolja je. Eto, tu nju ću. Eto, nju, eto, ja ću još. Hoćeš po pare? Hoću, po 100 eura. Evo, s ovim bez krovaće upati. Može. Ajde, upada. Ajde. Ne bude evo upati, dobit ću se. Ja, brate, colke sam ustavio. Kad nema za registraciju. Gledaj, auta, jeve. Šta je bila novo, vidi, nema krova, gdje je krov, šta je krov, vidi. Ovo, propuh me ubi, propuh me ubi. To treba tako. Ajde, evo ću se na spolicu s tobom. Hanging up behind the club on the weekend. I just work for the weekend. Dotro ono drugo auto. Ja sam dva, sam dotro, oba mi je za žene. Za ja. Žene fatamo, ja. Ideš senzora, šta pišći, to je auto. Ejde, ne znaš ti šta znači to. Sve znam ovo pišći za to. Sad ćemo najbolju ribu ufati, jesam ti rekao je već sad. A bolam džaba tebi da ne znam kako auto vozaš. Ma ja, sigurno. To nije jasno. Eno jedne, eno jedne. Eno, ajde, vozi. Uda sam, daj sad. Ećeš sad kako pada odmah dok joj ja dođem. Ajde da vidimo. Ećeš sad. Kaza novu. Ćao, ljepotice, kako si? Ćao. Si dobro? Evo. Inače. Jao. Hoćeš krug jedan? Koji kretin? Koji kretin? Hoćeš džire onda baci, mislim ja njega, jel? Ma. A, šta kažeš? Gledaj, ovo nije, ovo je brod, ovo nije auto. A pola bi ti pravo, a, hoćemo. Ajde, kretin. Što, šta je? Što fali? A, ajde, mogla si jedan, ajde. Jesi mi, šta si vidi, ko da je, šta si? A. Pozi! Jeste vi normalni? Šta napravi? Pa bježi mi, bolam, bježi, hajde! Jebe, vidi on auto gleda. Pošća, ja šta ću vidi? Alo, ljudino. Jes dobar? Jo, alo. Te dotru auto, jadam ti sam. Ma bolan čovjek. Pa što mi nisi rekao da je čovjek? Rekao sam ti. Pa ja rekao sam ti. Pa rekao, pazi. A daj, bolan. Ti okolo gledaš žene, pričaš sa ženom. Bolan, tek sam dotru, a uvidim. Čovjek si udario, kak ti nije, nemaš srca, ni duše. Ej. Alo, momak. Ljudino. Jes dobar? Ljudino, ajde. Jes dobar, evo ga. Živi. Ajde. Ajde, možeš za sobu, ajde. Ajde malo, ajde, ajde skoči. Gospodine, naiđe neki čovjek i nekom toljagova i ode. Eto ti, joj. Ajde ti, naiđe. E, gospodine, jeste dobro? Skoči. Ajde. Naišao neki iz zapada. Dobar si ti. Dobar. Sićaš ti čega, reći. Si, jes dobar. Ko ste vi? Ništa, ništa. Sićaš ti. Reći mi sićaš ti čega. Šta se sića? Ne sićaš. On ništa čovjek. Ništa živo. Ajde. Ajde vidimo se. Došao, udario i otišao. Jebo, drugi reci mi da je čovjek ovdje. Pored! A, moj mu na čovjeka, nemoj priča sa ženama. Pa što moram s nekim, ženi sobom. Vrati ovaj krov, ubi me promaja. Pa vi stvarno niste normalni. Ja, ne znam šta radite. Pa nisam ja bila ništa udario, tu ja samo bio s njim, nisam ja ništa. Ti, ali, nevinašce. Je, je. Kako ti je zavirovat, ne znam. A, znaš šta mi sad pade na pamet? Šta? Ajmo ga zajedat. Kako? Znaš šta ću, predstavit ćemo se ko inspektor. Treba doći policiju u vojnu. Ajde, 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 ajde. Evo ima, ajde, uzmi se ovdje. Ali ću sa skrivenom, sakri broj za... Molim. Halo, dobar dan. Je li Radoš Mate? Je. Je, Mate. Janković, inspektor ovde.
Trebali bi s vama obaviti jedan informativni razgovor oko jučerašnjog, pa tako reći, nemilog događaja kojeg ste vi iskrivili, tako sam čuo. More, ja ću doći kad treba. Gospodin koga ste vi udarili je došao sebi, došao je sa svojoj svijesti. Dobro. Slušajte ovako, da li želite da mi dođemo po vas lično kući sa našim automobilom ili pak sami želite doći u stanicu da ne trošimo gorivo bez veze? Pa neka doći, ja ne mogu, ja ću doći, ne morate dolaziti po mene. Ovako ćemo, u 10 sati ujutro ima da dođete u policijsku postaju. Dobro, hvala. A mala Grga je zajebajevo te. Ojebim vam, pa nemojte me zezat, gladan sam. Pa što me zezate? Nemojte mi naoči ni jedan ni drugi dolaziti, jesi čuo? Zadavit ću vas obojicu, jeste čuli? Doćeš ti u firmu, ja ti fino kažem, doćeš ti u firmu. Pa što ti vid Boga svoj. Jel' što? Daj biće, sad, Bog. Bog. Da me zajebaj. Izvolite slučaj, inspektore. Ko je sad ne zove mi ništa? Alo! Dobar dan, sam dobio Matu Radoša. Gdje je Mate? Inspektor je pri telefonu. Inspektor, jeli? Slušaj. Ko si da se slomit ću se, mene se našao zajebavati. Jel' čuo? Gospodin je molio vas da se ozbiljite malo. Inače će to sve utjecati na cijeli slučaj. Pa nemoj, ako te spucam pesicom, dobit ćeš slučaj po glavi. Ko je to sad, Jure, jel? Gospodine, molim vas da se malo ozbiljite, inspektor je pri telefonu. Sumnjičeni ste skupa s vašim kolegama Jurom Karamatićem i Grgom Novakom. Udarili ste pješaka u ulici Gavrila Jurkića. Kad se ja začepam? Pa ubit ćete konja u kupsu, ili vola u kupsu, još čuo? Gospodine, pogledajte broj s kojim vas zovem i vidit ćete da nije nikakva šala. Halo? A ja sam to sam. Ja nisam, samo sam. Pa izvinite, ispekvi. Gospodine Radoš, nećete se dobro provesti kad vas uhapsim. Jako ste bezobrazni i neozbiljni. Ma tu sam ja vic pročito u novinama, samo ga ne znaš dobro ispričat, pa tu. Sutra uvo sam da ste se nacrtali u policiji. Doću, nema, ti treba, ja ću. Nema problema, ja sam za sve. Hoću, fa, ajde. Jebem li ti? Sve društvene mreže, ekran nabijamo glavu i od sukoba si beže. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. I? Šte reći svom dragom inspektoru ko je kriv, a?
Jel? Jel Karamatiću? Inspektore, on je kriv. Što sam ja? On je s mojim autom udario čovjeka gore. O što ću ja inspektora s njegovim autom udarat ljudi? Nije, on je pitao, pomogu probati tvoj BMW i udario čovjeka. Ma laže čovjek. Ne laže 100%. Vozi auto. Udario je čovjeka s mojim autom. S ljudima ne ga radi vozi. Ozbiljno, on pitao mene da krupa. Ja, pored svog auta da njegovo vozi. Nije, šta je on je normalan. Dobre. Dobre. Javit ću vam sada poslije još, ako bude neki dokaza i to, ali ti Karamatiću najsumnjiviji si. Jasno. Dobre, tišina dok se ja ne vratim. Gdje smo nalazili? Ne znam prijeti. Ali on prije, di će otići? A može i dole otići, mogu i tamo. Ajde ti, ti dole, ja ću pravo. Dobro. Ajde. Ali, što je ovo? Dobro. Nije na mene nešto stvalio. Pa i to što kažeš, ajde ti, pa ćemo se naći u firmi, ajde. Ajde, vidim. Šta se čovjek treba raditi dok kaže da je nevine?